Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan ovaj video. Danas igramo konačno Forza Horizon 5. Ovako, prvo, grafika. Znači, sad ću da pričam sve one teze koje sam pričao u pre nego što igrica izašla i moje mišljenje. Grafika je brutalna. Ja sam se oduševio grafikom. Inače, uputili smo se ka gradu, idemo da vidimo, evo ga Jake the Dog dole. Pa gde ću offroad? Još jedna interesantna stvar, to je one crte po auto, ono je vinil ili kako se kaže, oni paint jobovi. Kažu da sada može da to ide u nedogled, da je dosta fiksano i da mogu baš da prave ljudi onako lepe slike i svakakve neke zezancije, tako da nadam se ću da napravim neki svoj da onako uvek piše subscribe i te neke zezancije, neki YouTube i to, ali o tom potom kad budem imao vremena. Evo nas u gradu, to je taj čuveni grad koji sam želeo da vidim, evo prvi put sam iskren u njemu, doduše kum je bio, ali ja sam radio ceo dan pa nisam stigao da dođem da vidim. Evo, namjerno sam skrenuo tu malo sa strane po ovim favelama da vozim. Evo neka buba, inače ovdje ikona u Meksiku. U Forza Horizon 5, znači, ljudi se kunu u bubu. Evo, kao što možda vidite odavde, grad je ogroman, znači, preveliki grad. Sviđu mi se ove ulice što nisu onako ravne, nego idete po ovim kao... Baš interesantno, onako, fora.